Veoma mi je drago što je zajednička inicijativa Ministarstva odbrane Republike Slovenije i Ministarstva odbrane Republike Srbije da na marginama zajedničke sednice dve vlade organizuje sastanak privrednih delegacija u oblasti naoružanja i vojne opreme. Već sada možemo reći uspela, s obzirom na jedan veoma respektivan odziv. Imaćemo danas prilike da organizujemo nekoliko formi razgovora i vaših prezentacija i sasvim sam siguran da na kraju današnjeg dana u 16 sati u Vojno-tehničkom institutu bit ćemo svi zajedno mnogo bolje informisani o uzajamnim mogućnostima naših strana i sigurno ćemo naći načine kako da unapredimo i sada veoma dobru saradnju. U prvom delu aktivnost se realizuje ovde u kasarni Topčider, gde će privredna društva iz Slovenije i Srbije izložiti svoje proizvodne potencijale i interes za dalju saradnju. U nastavku su predviđeni direktni razgovori privrednika u cilju konkretizacije oblika saradnje. Drugi deo aktivnosti se realizuje u Vojno-tehničkom institutu, gde će privredne delegacije imati prilike da se upoznaju sa istraživačkim i razvojnim potencijalima instituta. Nakon obilaska laboratorijskih kapaciteta, u završnom delu koji je plenarnog karaktera, sumirat će se svi rezultati i definisati zaključci za dalje rad. Mi smo počeli od nule, mi nismo imali neke posebne obrambene industrije, ali nekako temelji na toj varijanti dual use. Znači sve ono što se razvija i upotrebljava za neke civilne namjene, vidi se da se sa nekim malim nadgradnjama može upotrebljavati i za obrambenu industriju. I na taj način mi polako gradimo tu industriju.